ste bili kod nas. A mi ponovo idemo u Niš sa našom Anetom Ivanović. Sada je ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić. Aneta? Majo, dobar dan još jednom. Ovde smo svi na mlazni pogon, svi lete sa jedne tačke na drugu. Raspored je izuzetno gust, obilazi se danas Niš i okolina, a već sutra i Vranje i ceo ovaj kraj. Zaista svi ministri imaju mnogo aktivnosti i puno stvari koje treba da vide, ljudi s kojima treba da se sretnu. Ministarka Brnabić je sa mnom. Kakvi su vaši utisci? Vi ste se sreli sa načelnicima okruga, to je, da tako kažem, vaš resor, vaši ljudi. Ste zadovoljni kako su oni spremni? Prvo da kažem da je stvarno jako upravo ste potpuno sve na mlazni pogon. Ima jako puno posla, ali je fantastična atmosfera, fenomenalna atmosfera. Onako je, lepo je da je cijela vlada tu i da razgovaramo i sa gradonačelnicima, predsjednicima opština, načelnicima 5 okruga, obilazimo fabrike, sada odavde idemo na klinički centar Niš. Jeste inače bili skoro u Nišu? Kad ste poslednji put bili ovde? Nisam, bila sam pre par godine, mogu vam reći da je sve lepše i lepše. Stvarno je mnogo lepo i vidi se da je grad nekako revitalizovan na puno način. A jeste zadovoljni time kako se upravlja ovim gradom? Jer se to radi na dobar način, ali to može bolje? Vidite, konkretno Niš bi mogao bolje, ima tu deficita, ima nekih 34% od ukupnog budžeta se daje na plate, republički prosjek je 25%, to moramo da racionalizujemo. Moglo bi bolje, ali imaju odličan položaj, puno su radili što se tiče industrijskih zona, infrastrukturnog opremanja, taj lokalni ekonomski razvoj je dobra je saradnja između fakulteta i privrede. I sad samo fale neke jako dobre firme i preduzeća koje će ovde da se otvore i da rade. Budžet mora da se utegne i trebaju da se racionalizuje još broj ljudi u lokalnim samoupravama i javnim komunalnim preduzećima i onda će to sve biti onako dobro. A vidite, pričali smo o tome i sa ministarkom Mihajlović juče, oni koji bi da investiraju stalno se žale na to da kod nas su te procedure veoma komplikovane, propisi, razne šalterske namrgođene službenice koje pretećim pogledom gledaju iza stakla. U kom vremenskom roku zaista te stvari mogu da se promene? I ovde i drugim delovima Srbije. Realno, ja stvarno očekujem da se to potpuno promeni do juna sledeće godine. Tada je mora da krene puna implementacija zakona o opštem upravnom postupku. Prethodna vlada je 15 meseci radila na tom zakonu. On je stvarno jedan sistemski, reformski zakon koji je odlično urađen i sada treba da ga implementiramo. Ono što mi radimo, prvi preduslov za to je prebacivanje matičnih knjiga u elektronski oblik, da bi mogli da uspostavimo tu razmenu podataka i ja sam još jednom i sinoćnom sastanku apelovala na sve gradonačelnike i predsjednike opština da se to stvarno završi do kraja godine. U nekim lokalnim samoupravama to je završeno, u nekim to dosta dobro. Je to realan rok? Za neke, plašim se za neke lokalne samouprave da neće biti realno, ali mi smo, bukvalno u dnevnom kontaktu sa njima, da im pružimo podršku u njihovim kapacitetima da se to završi. Moram da završimo. Dobro, pričala sam nešto ranije i sa premijerom i zato hoću vas da pitam, IT industrija i stručnjaci koji se ovde školuju u Nišu posebno za tu struku, kako to povezati, kako to umrežiti na pravi način da ljudi dobiju posao, da se to na nekakav centar toga bude ovde? Prvo, važno je stvarno reći da su tehnički fakulteti univerziteta u Nišu jako dobri i da već imaju prilično dobru saradnju sa privredom. U Nišu postoji neke 127 IT kompanija. Mi smo upravo sada posetili jednu u fazi koju osnovao je otac od jednog od vlasnika, ali oni su preuzeli taj posao. Jedan je imao ta 23, drugi 24 godine kada su završili fakultete i sada zapošljavaju 47 ljudi i izvoze po celom svetu. To je sve što pravi se u Srbiji, to je fantastično videti i u smislu iskorišćavanja IT znanja našeg lokalnog i u smislu preduzetništva, da se neko sa 23, 24 godine može država malo to da
pospeši? Ono gde država može da pomogne je prvenstveno da povećamo kvote, da se što više kadrova obučava. Drugo, da više iskoristimo srednje stručne škole u tom smislu dualnog obrazovanja, zato što postoje recimo neke stvari za koje nisu potrebne fakulteti, kao što je na primjer taj takozvani software testing za koji su potrebne srednje stručne škole i to ćemo gledati. I treće je da svi zajedno radimo i zajedno s organizacijama civilnog društva na prekvalifikacije i ljudi koji su recimo završavali neke druge fakultete, u ovom trenutku ne mogu da nađu posao, a mogu da se prekvalifikuju. Treba nam 15.000 inženjera i tehničkih ljudi koji rade u tom sektoru. To je, mislim, jedini sektor u kojem imamo stvarno takav potencijal gde nema dovoljno ljudi. Da imamo I treba da ohrabrimo mlade ljude da se upravo tu školaju. Hoću da vas pitam za kraj, pre neki dan ste obećali da će povodom projekta e-bebe, ne znam da li svi znaju u Srbiji šta je to, ali u Nišu se takođe rađaju, hvala Bogu, deca kao i u svim mestima u našoj zemlji. To je zapravo elektronsko prijavljivanje novorođenčadi. Jako nam je drago što to postoji. To sad se polako grana po Srbiji. Koliko je sad? 20 i nešto bolnica? Sad je 25 porodilišta, to je 50% novorođene dece. Sada je prvi put u Srbiji da možete brzo, to je za 15 minuta na jedno mesto, to je porodilište, besplatno i bez popunjavanja formulara. To za vas rade medicinski radnici preko portala e-uprave Vlade Republike Srbije, da prijavite svoju bebu. I to će konačno sprečiti malverzacije, to jest one veoma ružne priče koje slušamo godinama unazad. To jeste još jedan način kontrole, ali ono što je bilo nam primarno to je da roditelji ne moraju da se olakša ta procedura maksimalno. I obećali ste tada da će jedna SMS poruka takođe biti ono što će roditelji dobiti, u kojoj će biti sadržano zapravo sve što je potrebno da imaju. Nadam se da počinje sa čestitam. Oni dobijaju onda nakon prijave, dobijaju SMS poruku da je beba prijavljena u matičnu knjigu rođenih i da će dobiti na adresu na kojoj je beba prijavljena i karticu zdravstvenog osiguranja. I mi kada smo ministar Lončar i ja posetili porodilište da vidimo kako sistem funkcioniše, ta SMS poruka je bila stvarno dosta onako birokratska. Dobili ste bebu, ne znam, prijavljene, i onda sam ja obećala da ćemo to da relaksiramo malo, da neće biti tako birokratska, da ćemo dodati čestitamo makar, i to smo danas završili, tako da mi je stvarno jako mi je drago da onako završili smo danas svi roditelji. Čestitam vam što ste to završili, jer znate šta, kroz to se vidi neko lice države i ako je ta poruka samo birokratska, onda je takav naš odnos, a kad stigne to čestitamo nekako. Moramo da prekinemo sa tim birokratskim procedurama i birokratskim jezikom između države i lokalnih samouprava i građana i privrede, i ovim smo rekli stop i tom. A namrgođene šalterske službenice kada će otići u istoriju? Krećemo sa obukom, tako da, vidite, kada krenemo u punu implementaciju Zakona o opštem upravnom postupku, sve ćete manje morati uopšte da viđete šalterske službenike. Pa kako ćemo bez njih? Oni će biti relaksirani, tako da će i oni samim tim biti nasmejani. Dobro, neka tako bude. Hvala lepo, ministarka Ana Brnabić, koju smo uspeli da uhvatimo između dva događaja u njenom rasporedu. Majo. Hvala mnogo, Aneta, i tebi i tvojoj sagovornici.